Temperatura je i dalje u plusu, ali treba biti spreman i na vreme se pripremiti za sneg i zimske uslove. Kako se u Bečeju za rad spremila zimska služba, saznaćemo od naše dopisnice Slađane Đorđijev. Slađana, slušamo te. Dobro jutro još jedan puta iz Bečeja. Da nam ulice uvek budu čiste i uredne kako tokom cele godine, a tako i tokom zimske sezone, kada je svima zaista problem, kada treba negde ili da otputujemo ili da idemo peške, u Bečeju je zaduženo javno preduzeće Komunalac. Moj sagovornik ovoga jutra je Željko Plavšić, direktor ovoga komunalnog preduzeća i reći će nam kako se javno preduzeće Komunalac spremilo za rad zimske službe. Direktore, dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Kažite nam kako se vaše preduzeće pripremilo za rad zimske službe. Pripreme su već gotove. Ove godine smo opredelili nekih 100 km lokalnih puteva koji će biti podeljeni u tri prioriteta u zavisnosti od naseljenih mesta. Raspolažemo sa dva kamiona i sa dve radne mašine kojima će upravljati ukupna ekipa od nekih 8 ljudi. O tome svemu su obaveštene na vreme sve relevantne institucije i svi oni koji treba da znaju s čime raspolažemo i koji su to ljudi koji su kontakt kako u preduzeću, tako i u saradničkim firmama koji nam u tome pomažu. Što se tiče lokalnih trotoara, parking mesta, trga oslobođenja pešačkih staza, tu smo apsolutno takođe spremni. Ljudi koji inače rade u čistoći, u sektorima koji su vezani za čistoću, za zelenilo, u ovim periodima kada imamo problema sa eventualno sa snegom i sa tim vrstama vremenskih prilika, bavimo se i tim poslovima. Tako da u suštini ove godine sve je spremno za početak zimske sezone. Hvala lepo. Ono što bih još iskoristila priliku kolegi ukoliko dozvoljavate, a to je da pitamo direktora kako funkcioniše i rad pijace u Bečeju, pošto je javno preduzeće Komunalac zaduženo i za rad pijace, a svi znamo da je vanredna situacija trenutno aktivna. Evo, pokušavamo da opstanemo u smislu tržišta, u smislu da možemo da obezbedimo našim korisnicima kako ljudima koji su iznajmljuju tezge i rade svoje delatnosti na pijaci, tako i građanima opštine koji kupuju na pijacama. Pre svega se svima meri temperatura prilikom ulaska na pijacu. Svi su dužni da nose maske, da nose adekvatnu opremu. Ljudi koji su zaduženi za rad na pijacama redovno pominju i jedne i druge, tako da uspevamo za sada da održimo kvalitet usluga, da i mi poslujemo, da i ljudi posluju, da građani koji vole i koji imaju običaj da idu na pijacu, uspevaju da to zadovolje, tako da sve je u redu i to funkcioniše u najboljem redu u skladu s ovim svim okolnostima koje imamo. Hvala najlepše, direktor javnog preduzeća Komunalac iz Bečeja, Željko Plavšić. Evo čuli smo, zimska služba spremna, na pijacama funkcioniše onako kako su prepisale mere i štab za vanredne situacije opštine Bečej. Kolege, toliko za ovo jutro, osim ukoliko nemate i vi još neko pitanje. Nemamo više pitanja. Hvala ti, Slađana, na javljanju. I drago nam je da je zimska služba spremna i da su pijace u najboljem redu. Pozdravi nam Bečej.